Trener najboljeg tenisera sveta Novaka Đokovića, Goran Ivanišević, iskreno je govorio o našem masu i pritisku. Nole dobro gura na US Openu, ali nije lako, tvrdi Ivanišević. Definitivno će osjećati pritisak, ali on je tip čoveka koji igra bolje što je više pritisaka. Zato i jeste takav šampion. Zato je za mene najveći u istoriji. Još pre 7-8 godina, kada nisam bio ni blizu njegovog tima, rekao sam da je on jedini koji može da osvoji kalendarski slem, rekao Ivanišević. Nastavio je u istom ritmu. Ima pritisak, svi ga osjećaju. Na Wimbledonu nije odigrao 7 savršenih mečeva, ali je pobedio. Tu se ne vidi pritisak zato što pobeđuje. Ne kažem da će sigurno osvojiti titulu u Njujorku. Duge su 2 nedelje, 7 mečeva. Ono što me čini srećnim je publika, jer je prošle godine bio najtužniji US Open sa praznim tribinama. Sada je atmosfera naelektrisana. Nolan igrao pripremni turnir pred start US Opena. Mnogi ljudi bi pukli, rekli bi ok, ne znam, ali on kaže samo dajte, pokazat ću ko sam na terenu. Pogledajte ga, već je ispisao istoriju, a sada može to da uradi na još veći način. Neverovatna je osoba, može mnogo da se nauči od njega, rekao je Ivanišević.